često dolaziš u Beograd? U Beograd dolazim veoma često. Šta ti se najviše sviđa u Beogradu? Koji kraj? Kalemegdan. Zašto baš Kalemegdan? Pretpostavljam da si bio u mnogim delovima Beograda, ali Kalemegdan je ostavio na tebe najveći utisak. Zašto? Pa zato što je sa Kalemegdana se vidi ušće Save u Dunav i to je jako lep prizor. I da li znaš možda ko je sagradio Kalemegdan? Otkud ta tvrđava baš u Beogradu? Pa sagradili su, krenuli su ga Kelti, gradili ga Rimljani, a završili su ga Turci. Gde najviše vremena provodiš kada si na Kalemegdanu? U Vojnom muzeju. U Vojnom muzeju? Zašto baš u Vojnom muzeju? Pa zato što mene zanimaju te mašine za ratove i to, veličine topova i tako te. Je li imao osim Vojnog muzeja još neki muzej na Kalemegdanu ili je to jedini? Nije jedini, postoji Prirodnjački muzej. Dobro, jesi li bio u Prirodnjačkom muzeju ili nisi? Jesi. Jesi. Šta tamo ima? Možeš li da objasniš tvojim drugarima koji možda ne znaju i nisu bili? Pa bio sam na sajmu dinosaurusa i tu su ostavljene prave kosti dinosaurusa, neke slike i to je to što sam ja vidio. Da li znaš kome je podignut spomenik na Kalemegdanu? Spomenik je podignut Beogradskom pobedniku. Kada nađeš devojku, jel bi je prvo odveo na Kalemegdan? Da. Šta bi je prvo pokazao? Prvo bi je pokazao ušće Save u Dunav. Sa te visine to je jako lep prizor. Jel misliš da je za turiste Kalemegdan jako važan za sve one koji dođu u Beograd? Pa ja mislim da jeste, zato što retko kad se vidi takva tvrđava pre mnogo, mnogo godina kako je sagrađena i to je to. Ima li, postoje li neke misterije vezane za Kalemegdan? Da li si čuo možda nešto o tome? Kad sam bio na Kalemegdanu sa razredom, vodič nam je rekao da ispod Kalemegdana postoji preko 10.000 prostorija i tunela. Kaže se, kad jednom uđeš u taj tunel, nema ti povratka. Da li misliš da je Kalemegdan namenjen samo omladini, odnosno mlađoj populaciji, ili misliš da i bake i deke imaju tamo svoje mesto? Da, mogu svi da dođu. Nema propusnica da se plati pa da se uđe na Kalemegdan. To je sve besplatno. Svaki čovjek može da ode na Kalemegdan, da se lepo provede i da se vrati kuću sa jednim doživljenjem. Beograde, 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 svi vole tvoje nasmejane ulice. Beograde, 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 sa nama i u nama živiš ti.